gospodo, čovjek koga sam slabo spominjao večeras, Siniša Kovač iz Petrovaradina na bas gitari. Živjeli, idemo dalje. Jel bilo dosta? Jeste, možemo da... Nije? Čekaj, hoćete da kažete da vam se sviđa? A, dobro, ja se već zabrio. Mislim, nismo vežbali, pa bi me čudilo da smo sad jedan put dobri. E, dobro, ajmo onda nešto